Dobrodošli u novu epizodu serijala David kuva za Lidl, ekskluzivno na Lidl Srbija YouTube kanalu. Ja sam David Šimunić, profesionalni kuvar i vaš vodič u zanimljive recepte i Lidlove proizvode. Sa mnom danas mogu da ih najavim kao ekipu, Marko Žvaka. Ćao Davide, hvala ti što si nas ugostio ovde. Ste dobro? Odlično. Dobro, velika mi je čast da ste ovde i nadam se da će biti emisija koja će biti zanimljiva i puna smeha. I mi se nadamo. A i gladni smo. Pa dobro sad, to zavisi kako ćete da napravite, jer suštinski danas ćete vi da pravite, ja ću da odmaram. Ali čekaj, ti si kuvar, brate, mi smo gosti, trebalo bi ti da praviš. Ali ovde sam i kao voditelj, tako da bi trebalo da zamenimo. Ja sam se umorio. Ne brini, ajde, pomoći ćemo koliko možemo. A ti stopiraj ako pravimo neke greške u koracima. Oni će. Oni će, odlično. Znaju generalno sve, tako da mislim da će to sve biti okej. Ovako, znači ovo ovde nam je točak sreće ili ti točak ukusa. Znamo to. E sad zavisi od sreće da li nešto volite ili ne volite. Na vama je da zavrtite, pa da vidimo šta ćemo da pravimo. Ja imam problem, ja volim sve. Mislim, možda i nije problem, ali... Dobro. Ajde ti zavrti, ajde, ti si srećne ruke. Može pečenje, može musaka. Okej. Tajna je u testu! Ovo je bilo odlično. Tajna je u testu. Ovo je bilo odlično. Dobro, znači tajna je u testu. E sad, kod ovog ovde polja je zanimljivo to što pravimo domaću napoljsku picu. Mašala. Ja sam rekao, vi pravite, a ja uživam. Ja nikad nisam bio u Napulju, on je bio. Da. Tako da bi stvarno mislim mogao da je stvarno korektno da ti mesiš. Mislim da me već ne gotivi. Već me ne gotivi. Vidimo se, prijatno doviđenje. Ajde ovako, počet ćemo od brašna. Koristit ćemo Lidlovo pizza brašno. Ono što je jako bitno u cijelom ovom procesu i zašto se koristi ovo brašno je to zato što ono ima 13 grama proteina, a proteini su bitni iz razloga kada se mesi testo da se razvije gluten, jer onda je fora u tome da pizza onda može da bude elastična, ko u ninja korjenčama kad bacaju, kad je vrte se. Da, ja, pa ima već sam vrteo ovo. Nemaš i ti, nije da nemaš, ali njemu će biti sad to zanimljivo. S obzirom ako si mislio da će ti biti lakše, mislim da neće. Možda sipaš, koristit ćemo pola kilograma brašna. Samo da znate, meni ovde piše koliko grama ima trenutno, evo me na 300. Prosipaš. Gde prosipam? Pa, evo. 400. Ne, ima ko će da čisti. Idemo, evo, 514 grama, ne znam šta da radim, šapoljam. U redu je. U redu je, a? To nije ni 10%. Ajde. Ja sam u stvari znam ono kad praviš kolače, mora to u gram. A dobro, ne, kolači su nešto posebno, mada do duše i kod testa je jako bitno. Tu isto ne sme da se varira, s obzirom da smo u nekim kućnim uslovima, tako da i s obzirom da ćemo mi da jedemo. Mislim da tu nema nikakvih problema. Ne, apsolutno. Volimo sve. Bolje da ima više. Sipat ćeš 15 grama soli. Hajde, sipaj. Pa, 15 grama, a sad ima 514. Stavi na veliku rupicu. To. Znači do 529. Ali to neće biti preslano. Neće. Dosta. Još malo? 520. Pa si kako meri, čoveč. 7, 8. Ne, to je to. I stavit ćemo rutinski sam ovdje otprilike 7 grama kvasca. Jesi mešao nekad u mulju testo? Ja svako jutro pre posla. Ja se ne bavim s tim, ali treba to dugo mesiti? Tako je. Što bi se reklo, emisija će trajati, imamo vremena, možemo da krenemo i sa pričom. Sad ono što mene zanima, kako je krenula priča Marko Žvaka? Ja da radim. Ti slobodno kreni, opusti se, uživaj, mesi. Pa počelo je davne 2000-te na televiziji B92, prvo smo radili emisije Ciklotron, a nekoliko godina posle toga smo počeli da radimo Marka Žvaku, a ime smo odabrali tako, setili smo se, 90. godina su se na zelenom vencu žvake prodavale po ceni jedne nemačke marke i prodavci su vikali Marka Žvaka i... Neka glupost, koja u principu ne znači ništa, ali sada znači mnogo. Pa dobro, kao. Da, ne, postalo je, mislim, postao je brend. Da. I po tome ste i postali ono što, po čemu vas ljudi prepoznaju. Sad ono što je zanimljivo, da li ste 24 sata uvek
u fazonu zezanja, smenja i svega toga, pošto ljudi pretpostavljaju da to i očekuju kad vide ljude koji su koji vode takve emisije da su kao konstantno za neku zezanciju i ostalo, ili kao umete da budete i ozbiljni. Pa umemo da budemo ozbiljni, ali evo ja ću reći, on je konstantno u nekom zaviklavanju, tako da mi je to dragocena stvar što te radne sate, dane, Hvala, kolega. provodim sa ovim ovde čovekom, inače mojim kumom. Omiljeni klub u Italiji. Juve. Juve, omiljeni klub. Ma ne, kažem, meni je omiljeni stadion u Bariju gde smo uzeli titulu evropskog šampiona, pa ostalo me ne interesuje. Ali svakako Napoli zbog Maradone. Napoli zbog Maradone, ne znam da li si ti bio u Napoli? Nisam. Znači, tamo je sve u Maradoni, svetilišta, grafiti, murali. Bukvalno ga slave kao Boga i dalje. Što mi je bilo čudno, kao opet super Maradona, ali prošlo... Da, bilo vjerojatno kad su uzeli bili titulu, prosto internet je bio poludeo od toga kako je to sve stvarno izgledalo velelepno, stvarno prelepo. Jeste, Napoli je musav, ali pizza je odlična tamo. Mi smo jeli na nekom nečuvenom mestu, na tim čuvenim mestima su redovi... Možeš malo sada da očistiš to. Hvala ti što misliš na mene. I onda ćemo da pređemo dalje. I ajde vidjet ćemo čim ćeš u stvari ti da filuješ, ili pokrivaš, ne filujemo. Klasik, samo ćemo paradajz, mozzarella, bosilja, kulje i to. To je nećemo da komplikujemo, nego je od svih tih nekih sastojaka koje ti imaš, koji su jako jeftini i uvijek ih imaš u kući, napraviš nešto što je jako lepo. Tako je. I ona priča da je kao paradajz zdraviji na pici jer je termički obrađen pa se oslobađa, ne znam, karoten ili već šta, je li tako? Ima i šećera i svega, karotena najviše imaju u šargarepi. Tu sam se zeznuo jer sam sina hranio sa mnogo šargarepa i onda je bio naranđast. Stvarno. Da, i onda je imao naranđasta kolena i onda je bilo, draga, mislim da smo pokvarili dete. I onda je bilo, samo se rekli kao, jer jede šargarepu, batat, da, kaže, prestanite. Ozbiljno, to je ozbiljno. Da, hoće i po rukama nekad to da se javi, onako uzimaš previše. Hoće, tako da je stvarno je bio hit. Ali baš bi trebalo mnogo pice da pojedemo da nam se to... Daj. Ne bi se bunio, da. Daj, šefe, još malo brašna, molim. To je sad okej. To je okej, a? Samo očisti rukice. Dobro mu ide, vidi se da je svašta naučio na. Je stvarno izmesio opasno. Sada da premesimo još malo testo ovde na dasci. Što se tiče Lidla i proizvoda, da čujem, omiljena sekcija u Lidlu. Ja prepoznajem nekoliko ovde omiljenih, mislim maslinovo ulje, pelat, mozzarella isto, dobro sad povrće, trošimo. To šta mi treba, ali maslinovo ulje obavezno. Ja jako cenim isto maslinovo ulje, snabdevam se u Lidlu s njim. Zatim dimljeni losos isključivo u Lidlu, znači super je, on je 100 grama pakovan, hladno dimljeni. Onda postoji jedan sok od đumbira u maloj limenci koji je jako dobar da te digne iz mrtvih kad treba, to kupim kad ima. Draga, kupi jedan paket, treba će mi. Koristim aplikaciju i kupujem još svašta. Onda ove turske pite, lahmacun, to kad se pojavi, to sam već naučio, to dođe jednom u ponekad. I budu i kozice za buzaru, ne znam. Suši, bre, jedemo suši. Suši, tako je, da. Znači, kad dolazim na posao, pošto idem biciklom, u blizini kancelarije imamo Lidl. I onda kad ima sušija, ima ga u poslednje vreme, šapanja, pošto ručamo na posao, da nam uzme. Može. I tako da cepamo i sušija i kod mene kući se isto jede suši. Tako da svašta nešto uzimamo, stvarno. Da. Lepo je što vas ima i što postojite s tim čudima. Da. Što se tiče kuhinje, tradicionalna ili internacionalna? Ma, neka lagana. Mi povremeno snimamo u tim našim čudima, snimamo dosta hrana i naša hrana zna da bude jako teška i da ima dosta mesa. Tako da nam je meni makar preko glave. Pa da, voleo bih ja da mogu češće da jedem blitvu, krompir i ribu, ali... Takav je život. Ali kao ipak burek, pljeskavica i pečenje je... Pa da, to je, ume da bude malo problem posle, ali u principu moja omiljena je mediteranska, mada volim i azijsku kuhinju, ali mediteranska mi je nekako prisna.
Da, recimo bili smo na u Tajlandu prošle godine i to nam je neviđeno leglo tamo, jer tamo nema hleba uopšte i jedu se uglavnom kašikom razni kari ili ona njihova čuda sa nudlama i to je jako lagana hrana, pogotovo tamo u toj klimi, a kad se ode odavde u zimu, tamo je full 30 vlaga, tako da to jedeš 2 puta dnevno i miran si. Samo da te prekinem, ovo ćemo da stavimo u frižider. Dobro, mora malo da odstoji, jel? 24 sata, ili kako? Pa, suštinski kao bilo bi super kada bi to odmorilo 24 sata pa ga koristili, ali ovdje ćemo da ga stavimo neki 20 minuta s obzirom da smo gladni. A zašto je to važno za testo? Pa da testo fermentiš, da pustiš da kvasci odrade svoje i onda kada pečeš imaće onako lepši ukus i bit će da onako lepo će da naraste. A da te pitam za kvasac, koristiš sveži ili suvi? Totalno suštinski svi jedno. Možeš i jedan i drugi. Sad ako koristiš suvi, onda ga suštinski stavljaš duplo manje od svežeg. Ali odradit će svoj posao. Sad, najbolje da ti napraviš svoj kvasac kući. Bukvalno ti treba brašno i voda i da ga pustiš nekih 7 dana, da je potrebno da ga hraniš i da vodiš računa o njemu. I posle 7 dana... Čekaj, dodaješ kako praviš svoj kvasac. I kad kreneš, znači kreneš na primjer sa 100 grama brašna i 100 grama vode. I zamesiš ga i ostaviš ga da ti stoji na sobnoj temperaturi. Potom sljedeći dan kad dođeš, vadiš 50 grama te mase koju si zamesio. Zamesiš sa 50 grama brašna i sa 50 grama vode. Sve lepo sjediniš i onda ga opet staviš na sobnu temperaturu, pokriješ ga sa ovom stretch folijom, ali pustiš onako, izbuckaš malo da može vazduh da ulazi. I onda sljedeći dan ponavljaš taj proces, polovinu vadiš, pa onda dodaješ tu polovinu. I onda taj proces ti traje 7 dana i posle 7 dana je on postao aktivan i onda možeš da ga konstantno koristiš. Možeš da ga koristiš za picu, za hlebove, za razne stvari koje mogu da se prave. Ali kvasac ne dodaješ tu uopšte, on dole prša sam. On se sam stvori, on se fermentiše, on bukvalno napravi svoj mikrosvijet unutra od tih nekih dobrih bakterija koje se koriste i onda ti fermentiš testo sa tim. E sad, s obzirom da si napomenuo da ste kumovi i da je suštinski jako teško funkcionisati i raditi sa nekim kojim si stvarno blisak i da sarađujete i privatno i poslovno. Se stvarno gotivite? Pa gotivi. Pa da, to je kao neki band, ne znam, uzet ću tipa... posljedično, kao moram. Kao Stonesi, razumeš, ako nismo se rasturili u prvih par godina, onda ostajemo do penzije da radimo zajedno i to je to. Dobitna kombinacija. Znaš šta je problem u stvari što dosta vremena provodimo zajedno i onda praktično više smo jedan s drugim nego što smo sa svojim porodicama kući. Sad skoro smo bili u nekom inostranstvu i bilo je prilično nekog slobodnog prostora i tu je vidimo se. Tu se rastajemo, malo idemo sami tako da imamo sreću da se dobro slažemo, ali ponekad nam je stvarno često dobro, da, to kada dođe do neke svađe ili, svađe. Da. Nekog različitog mišljenja ili svega toga, ostajete profesionalni do kraja i na kamerama se to ni ne vidi. Najbolje da pitamo onda treću osobu, recimo montažera ili ne znam, snimatelja. Mislim da bi imao svašta da ispriča. Mislim da je treba i onda dođe ovdje da bi imao vjerojatno neke zanimljive priče. Da. Samo izvini da sad ovo izvučemo iz kesice. Znači, vodica od mozzarele ne može u principu ni za što da se iskoristi, jel? To može da se popije. Ko rasol iz posle burnog izlaska nekog. Tako je. Ujutru vodica iz mozzarela. A da nam kažeš isto oko ima onih mini mozzarela i ovih max? Imaju mini, imaju mozzarele, imaju one buffalo mozzarele koje su punjene kao i sa stracciatellom i sa... ovdje ćemo koristiti ovu mozzarelu, u bojnu koristit ćemo bosiljak i koristit ćemo ovaj paradajz secka. Sad, rernu smo upalili na max, sad koliko čija rerna može, da li je to 275, da li je 250, upalimo na max, stavili smo pleh unutra da nam se zagreje jer nemamo pizza peć i svi znamo da je suštinski jako bitno da bude sve vruće. Znači prazan pleh da se zagreje. Prazan pleh i to smo ga okrenuli na glavački. Jer ćemo tako da... I onda će nam glumi kao... peć. Tako stavljamo. Znači da se otpanji do daske. Italija u kući. Super, da upališ ga ujutro da se sije. Dobro. Vjerojatno će žena da nas mrze zbog toga, zato što trošimo struju i skrivit ćemo pleh. Samo da revna ima termostat, to ti je najvažnije. I da budeš kući kad je redno upaljeno, da se ne ode slučajno napolje, da se ne zapali. Dobro, izvući ćemo testo koje nam je
malo odmorilo. Viš kako su kvasci već radili. Vidiš koliko je otišlo. Kvasci rade dok mi spavamo. Tako je. Sad, neka zanimljiva anegdota. To sigurno ih ima i previše. Dobro. Baš, da čujem. A daj neku sa hranom onda. A šta je bilo? Pa možda šta smo sve jeli od tih neobičnih stvari. Jeli smo pljeskavicu u bureku. Dobro. Šta ti misliš o toj ideji? Po toj kombinaciji. Pa, simpatično, ajde. Ja, to je nešto To ko si ova ti vodica sad iz diplomatski. mozzarele. Znači, kad odeš uveče pa si Ne valja, pa uopšte, ogladniš. jako loša kombinacija, ali kao interesantno zvuči, eto, to je nešto što nam se uopšte nije svidjelo. Stvarno? Pa previše kalorično, znači to je burek sa sirom i u njega se stavi pljeskavica. Sad ti zamisli koliko treba da budeš gladan da bi... U stvari nije Možda to neka tebi nije pljeskavica probala. ta bila. To je na istoku Srbije u jednom gradu, tu smo probali, jeli smo skakavce više puta. I? Odlični su, oni su ko čips neki. Onaj čips s mesom, kao, otprilike to je. O. Ne osjetiš meso, a nešto Ali je tu. grickaš. Ali ne, imam tu barijeru mentalno, onda mi ne mogu uopšte da prezupčim da mi neko da skakavce, a da ja mislim da su čips s mesom, rekao bi kao okej, a ovako mi je... Ja sam u Americi jeo buba švabe, onako kao isto pržene. To Tajlanđani isto cepaju, tako iz neke konzerve ih izvuku. Ali daj reci nam ovim pismima koji stavljaju kečap na picu, ti si lepo stavio pelat ili pasirani paradajz, šta je već. A sad kečap i pizza nekako ne ide, ali sad... Nikada. Pa nikad. Stvarno. Greh. To je onako varijanta kada stavljaš špagete da se kuvaju pa kad ih ljudi polome. Da. I onako, zamišljaš to jednog Italijana koji već mu nije dobro, trokira i onako, šta ovi rade? Tako da kečap u picu nikako. I imamo mi drugara koji je sina nedavno poslao na more i onda ga je on zvao, kuvo je za društvo špageti i pošto je imao 2 pakovanja špageta, zvao ga je da ga pita, ali to znači da se kuva 22 minuta, ono pisalo 11. Strava. A dobro, i ne, ima, kako se zove, ljudi umeju da pogrešno protumače stvari koje pišu. Uputstva. Da, ili čak je bilo nekih situacija, ja se susreo sa jednom osobom gde nije znala kako ni da otvori kutiju, nije bila sigurna s koje strane da se otvori, sad, ali mislim suštinski kao nebitno je. Tako da ako ne piše na uputstvu... Ja krenem zubima da otvaram. Čekaj, znači zalivaš malo maslinovim uljem. Malo ćemo maslinovog ulja i onda ćemo da rokujemo i... Ali ova pizza je u bojama italijanske zastave, to je basic i najbolja osnovna pizza. Tako je. I to je ta narodska trademark. Prava narodska. Prava. Ništa, sada ćemo ovo da... Mora da pliva, a? Mora da pliva, sad ćemo da je gurnemo sad. Da se pomolimo Bogu da to ispadne kako treba. Oj. Da sklizne kako bi trebalo. Da vidimo. Imamo mi drugara koji je stranac, koji je bio frapiran. Amerikanac je, kad je provalio da ovde ljudi jedu picu s kečapom, odnosno posle ono kao škeče preko pice, kao pa čemu to? Skoro sam bio gledao na televiziji, bila neka varijanta u Americi, hot dog koji je urolovan u picu. Ono je kao veliki trouglovi pici, kao stavi se hot dog i onda kao jedeš. Interesantno. Zvuči, Nije, mislim, probao bi bez problema. Ne, probao bi, ali... Pizza, hot dog i hot dog. Tako Ja mislim je. da bi trebalo na tome da se završi. U jednom gradu na severu Srbije, to smo bili zajedno, postoji ovako mesto gde dobiješ kečap. U pekari. Da, u pekari dobiješ kečap u malim onim plastičnim čašama, ali rakijskim, onim malim. To je jako bizarno. Kao tu je, on je poređan i ti kad uzmeš samo to sam A se... znaš šta, uzmeš na picu primjer, i u kao- tom fast foodu niko se nije napravio, ispravite me ako grešim, ali niko nije napravio neki domaći kečup. A mislim da bi suštinski to bila fora i, na primjer, to bi uzeo. To je paradajz. Da, to je Da. kao ovo sad da Paradajz dodeš... sok. Da, Pa da ga sad ti začiniš, dalje to ono sa majčinom dušicom da pustiš da odstoji, pa da kao takav neki kečap domaći bi probao i išao bi mi možda uz pljeskavicu. A kao da uzmeš ono nešto iz tube, pa da se to nešto radi, to sad baš ne znam kako bi mi bilo zanimljivo. Sad vidimo kako ovo napred.
Koliko pizza Pazi treba da kako ovo bude brzo. u Rerni? Znamo kod ovih pizza To majstora. ide na pola minut i to, pa će Da. da se završi. Sad ovo je vratno negde oko 5 minuta će trebati da se ispeče, pa ćemo da vidimo. Pratit Zato ćemo što- njenu situaciju. A To je kako pratiš, slabije. kad procenjuješ? Pa ne, vidjet ćemo na osnovu korice i na osnovu boje kakvi će da dobije. I onda ćemo da vadimo. Ovde je duže nego kod Duže. pizza majstora zato što je manja temperatura. Tako je. pretpostavljam. Na onim pizza pećima nešto ide i preko 600 stepeni, onda ih ono samo zavrtiš i to u ono 70 štancu i sekundi, ćao. minutu Da, vrh glave da. ti traje ono pravljenje pice. Tako da je, a ovdje ćemo da sačekamo. Pa kad budemo završili... Kakav onda ti ćemo- šporet imaš kod kuće? Slab. Pola. Slab, nije toliko dovoljno jak. Ali dobro. A čekaj, origano na picu na kraju balade tolerišeš? Ali kao, ne, to mi je okej, skroz, ali kao s obzirom da ovdje stavljamo bosiljak, nešto super je meni origano, kao začin. Opet, draži mi je svež nego suv. Isto kao, na primjer, lovorov list. Lovorov list kad je svež, nevjerojatno drugačije trip nego ja imam Dalmaciji lovor imaš. i onda... Sad moramo se čujemo da... Svež, cepam. Sad sam čuo čak od prijateljice da je dobar lovor, da pređemo na poljoprivredu. Ako hoćeš, recimo, znaš da smrdi bube napadaju paradajz? Kaže, skuva se čaj od lovora i onda prskaš time. Ozbiljno. I tu onda možeš da jedeš odmah taj paradajz posle, ne moraš da čekaš da prođe ona kadenca, ne znam, Da. kao prsku si lovorovi. No, to je zanimljivo. To samo treba probati. On ima domaći lorber, pre neki dan mi je donao kesu lorbera i stoji mi u frižideru i kaže može da stoji 6 meseci. Može, zeleni, Oni- mislim, ne znam, kao, valjda je drugačija malo aroma u odnosu na suvi ili... Pa nije, jeste drugačije, malo intenzivnije, nije ono, znaš, tako da, svaka ti čast na tom. A koliko sam nešto, kad smo pričali slanina, pršuta, Aj, to proizvođač. pokušamo da napravimo, osušimo, ali sam izdalo nešto da pršut je probam. teško, vlaga je velika u vazduhu, recimo u Beogradu, i onda ne možeš, ako nemaš baš onu profi, ne znam, pušnicu, sušaru. Mi smo ranije, znam kako je deda radio, iznosio to na vazduh koji je suv. Da, ovo ode. Pa vidi se da je testo stajalo koliko treba. Sad kad sam, recimo, ne volim picu sa jajetom. Pa ne volim ni ja. Ni ja. Ja biše kotor stađoni pa je tu stavlja, je li tako? Pa ja ne znam. A, to uvek izbjegavam. ono čuveno sa ananasom. To mi je okej, ono Havaji, Da. to može da prođe. Ali ovo mi je, recimo, ja volim kao te sastojke, a kada on dodaju jaje i onda kažem, ne znam, dajte mi tu picu, ali bez jajeta. Kao. Jeli smo inače isto na istoku Srbije picu s čvarcima. I sa I jagnjetinom. to je malo diskutabilno, ali to je najbolja pizza u Srbiji koju smo jeli, ali ta bude s jagnjetinom, Možemo sirom samo da s jednim kažemo da je u planine. Pirotu. Ništa više od toga. pirotskim kačkavaljem, patliđanom, odlično se testo stvarno? razvija, da. Dobro, Utićemo te. dobro, ovo je zanimljivo. Evo, sad ćemo i ovu drugu Ja sam već gladan. da nafilujemo. A što se tiče vaše emisije i svega, jer postoji neki scenarij po kome se vodite, jer ovdje suštinski u ovoj epizodi ja dobijem skript, dobijem scenariju i onda samo naučim napamet tekst, ponavljam. Dosta puta ponavljamo opet ta snimanja jer zaboravim, Pa mi jer ne imamo znam. otprilike samo kao temu i sagovornika ili šta bismo, a onda i to kako nas odnese prosto Da, to. Snimanja gledaj. volimo malo i digresije, nekad krenemo s nekom idejom pa to ode u nešto treće, ali imamo samo kao to dogovore šta bismo mogli da snijamo, da li okej, ovo da bi nam bilo zanimljivo da gledamo, jer u principu često polazimo od toga šta bi nama bilo zanimljivo da gledamo. To je Pa ranije dobro. bilo na televiziji, sad televizija nije toliko, kako da kažem, medij koji svi konzumiraju. U vreme kad smo mi počinjali nije bilo interneta. Tako Da. I trudimo se, ne da se trudimo, nego dosta snimamo ljudi običnih s margine nekih i trudimo se da s njima razgovaramo ko što bi razgovarali sa svojim komšijama, dosta tako neformalno, nekonvencionalno, jer onda nekako najviše od ljudi Izvučeš ono dobiješ što treba. emocije, pored toga verbalno što će reći ili neće, kad su oni, kad nemaju predstavu da je sad to nešto snimanje, upali se kamera, oni nešto treba pričati. Da, ne nameštamo Tu- kadar. Kako napreduje? Pa napreduje, daj ti Opasno moraš da gledaš. napreduje. bre. Pa dobro, Već pa il- vi si napolju valjda nešto znaš, pa ne mogu Da, ja ovdje, gledam. tu što si sad zamesio
Ovo testo i više ništa ne radiš, naslonio si i to što si gost, ne znači da Pa ne daj trebaš da njemu radiš. da ti jednu tu... A evo ja pričam stalno Evo, nešto. može Sve je da začini uradio, sa Evo, ovim, ajde. da zalije sa ovim, Može. Jel prvo Pomimo. maslinovo, a? Ajde. da pomerimo tu. Evo, Bravo, ja volim Čako, malo jače kako sa je, maslinovo. ono, Dobro, opustio je Dalmacija. ruku Pustim, ko takav je teniseri. čep, gore Skoro sam nema. probao maslinovo ulje sa Dalmacije koje je bilo neverovatno lepo. Pa Izvrsno. domaća, da, hladno ceđena. Baš Gorče, Domaće, njihov su malo domaće. gorče. I ono Imali kad su, se ali imali su- uzmuti je isto meni okej, ja tu ne Imali pravim. su bukvalno selekciju Majstore. od pet, Izvini. Ma nije, imali ja su volim selekciju rešiju. od pet vrsta i sad svaka vrsta je bila, i bila jedna za meso, jedna je bila za ribu, jedna je bila za povrće i jedna je bila za slatkiše i za salate. I sad ono što je zanimljivo, sad ne znam da li ste ikada probali, i veliki pozdrav za njih ako budu bili gledali, maslinovo ulje sam probao sa šoljicom kafe. Kafa U i ovako, kafi u maslinovo. kafi maslinovo. Ozbiljno. I to mogu. Ja znam ono, znaš, protrljaš ruke pa pomirišeš kao to mi je okej, sipaš malo maslinovo. Ne, ovo šta sam bio probao, ono je bilo neverovatno. I ako ikada se budete setili te priče, voleo bi da probate pa da mi javite dalje volio. Al, Ja znam da je al- jako teško, zahtevno biti ono degustator ulja. Ali Evo, nema... ovo je moment koji žene baš ne vole. Ali dobro je ispalo, nije loše. Da, meni je ovo okej. Ne bi to bilo ja tako volim dobro malo. da nije to testo tako lepo umešano. Tako je, Čavić. Umešaš. Ono je jedna. Cvrč. Aj si ti bravo. pametni roka, evo tamo. Znači, vidi samo da li prvo hoće. Ali daj neku špaku, nešto. Ne, Čapulju, čekaj, ajde radi. Evo, ti čekaj nešto. da probam ja. Sve meni daje. Bravo. Nisam baš, vidiš, malo će da bude duguljastija. Nema me. Nema veze, je Lična lipca. varijanta. Tako da maslinovo ulje su isto jako interesantne i zanimljive. Da. Čekaj, a probao si kao koliko si ipak To kašičica, je bila šta? kašičica, mali espresso, single i mala kašičica, pustiš, probi. Top. Ja dok sam bio mali mislio sam da postoje zelene masline, crne masline. Kao posebna vrsta. Da. Da. Isto Ali- tako za biber, na primjer. Biber, mislio sam do pred godinu, 2 dana dok nismo vidjeli da postoji crni, beli, crveni, zeleni. Samo crveni mislim da nije sa tog da je Sve crveni je nešto isto drugo. da je- Ne, crveni je kad je zreo. I sešon je isto drugačiji. Ovo što smo vidjeli, crveni je zreo. Kad ga staviš na sunce 2 Sunce, dana, postane krene. crven. Ako ga zrelog bariš 2 Postaje sata, postane zelen. beo, Beo. a zelen je Se bere kada je zelen, da. mlad. Kada je mlad. Sad ima super fora koji sam bio probao od cvijet od sešon bibera, koji se zove kao buzz flower. Ili ti kao neki električni cvijet. I sad jako je simpatičan, ima zeleni deo i kada kreće da cveta, žućkasti i u sredini je crven. I kada uzmeš i kada probaš taj cvijet, bukvalno kao da te lupi struja ustima i paralizuje ti se i Ozbiljno. ne osjećaš ništa. I sad u nekim Ne restoranima... nabavljaš to. Gde to raste? Ima, što je najgore, sa cvećarkom koja je nešto sarađivala sa nama, natore sam bio da zasadi, ona je zasadila i kao bila kao ja ovo ne sam da probam, rekao čekaj ja ću. Ja sam uzeo i probao i stvarno je bila dobra fora. I u nekim restoranima se čak koristi kao ono palette cleanser umjesto sorbea ili limuna ili tako nekih stvari, da ti očisti nepca, se koristi to. A šta misliš o ovoj mikrobilje, ovo što se pojavilo? To je cool. Šta je mikrobilje? Pa kao malo, daj posjećemo. Super je to. Super, ja? Super, i zdravo je. Čekaj, Mislim, da suštinski kao objasnimo, da. baby, izdanci, cvekle, brokolija, Ali bez ploda. samo Dole. kao I bukvalno ti klice. izrasti klice, da, kao malim saksicama Dobro, i sad dobro. možda i kombinuješ. Dosta ljudi koristi za dekoraciju kao modernim restoranima, ali suštinski svako od tih bilja imaju neki svoj ukus. I kao treba stvarno da ih spajaš sa stvarima koje bi trebale da budu. I stvarno budu dobre. I zdravo. A šta recimo ti voliš od toga? Meni je vlašac zanimljiv i amaran, to je kao ono od cvekle i stvarno su super. Grašak je okej. A je to dobro, to znam da postoji u prodavnicama, jel kupuješ ili uzgajaš? Kupujem. A nažalost kupujem. Živimo u stanu na Novom Beogradu, tako da je geto varijanta. Da. Dobro, dobro. Dobro. Mi smo se zapričali, znaš, Da. to je.
To volemo. Jel imaš ovaj PP aparat? Evo ga Ima ga dole, tu bre, negdje. vidiš ga. Zatvori samo ti. Kao si je napravio. Ali to ja kod kuće kad bih pravio nikad ne bi da mi zacrni, a u pizzerijama je to glavna caka. I u stvari kad je Jeste fora. jede, Kad jede, ima taj- Ja volim ovo. Na Mislim, nekom mjestu. volim i ovako. ali- Ali ovo je, sad ja ne znam, na primjer kod kokice. Na primjer kod kokice volim i one zagorele. Da, one malo. Ja žene imamo varijantu da završiš, ti ih iskokaš, kao, aj se okrene. I kao ti se okreneš, kao i onda kad istretaš. Znaš šta nije dobro zagorelo? Pasulj. Aj. To Svašta zagorelo nije to dobro. mora da se prospe. To znam iz Zapuši. iskustva. I da se desilo. Pa dešava se. Kako se lepo čuje kad je Viš kako okreće. diše. No da, A diše. to je zato što je umešano kako Ja, treba. jeste, stvarno sigurno. Jeste, brate. Sad ovako da dam ja po jedan tanjirić. Da slučajno se tu... Da. Pa nema laži, nema prevare, mora da se proba. Mislim, da Tako, se ne. vidi da nije... Uzimajte. A ti? Čapajte, pa sad ću i ja. Ajde, ti si mesio. Aj pa da vidim šta je. Ajde, živeli. Vidi se da je testo odlično. Ajde, živeli. Nadev. Miloš. Ovo je jedan dečko ovde u Beogradu me učio kako se prave. Pođe i kaže mi koji. I stvarno svaka mu čast, hvala mu puno na ovome. Mnogo nam je pomogao. Samo mi pođe da ti kažem ko je. Ajde, da čujemo ko je. Bre, možemo sad ovde. I otkrivamo. A da nam kaže Svaka ovu čast. caku kad ti sa strane naraste, a unutra bude niže. Ili je to prosto do testa? Kao da ima ove balončiće i to. Ja, to je fora kad je razvlačiš, kad ti ode pica i sad suštinski, ti od sredine krećeš da je sad, pošto je ona puna vazduha, ti je nabijaš taj vazduh i nabijaš kroz da ti bude na rubovima. Jer ti picu nikad ne treba oklagijom da je razvlačiš i sve to, jer ako budeš oklagijom razvlačio, onda će sav vazduh da izađe. A fora je da ga zadržiš da bi bila. Sad imaju oni moderni što seku makazama, picu. Da. To je, bre. Prljaš makaze bez veze. Ćao. I ćao. I nadam se da ste- Odlično je, stvarno. nadam se da ste uživali i da vam je stvarno bilo okej. Jesmo, hvala. Hvala, ovo je divota, bre. Kad bi ja mogao Simfonija. ovako kod kuće. Moraš da testo zakvasac malo još sad da I to napravit ćemo mi još kvasac domati pa ćemo da ga razdelimo. To je to. Nadam se da ste uživali u današnjoj epizodi David kuva za Lidl, ekskluzivno na Lidl Srbija YouTube kanalu. Zamolio ih da lajkujete, šerujete, zapratite, Pojedete. jedete i to je to. Ćao! Na Na reveru. reveru. Aj, morat ćemo još jedno. Aj, na drugu treba da stranu. pogodi, aha. Pa suštinski da. Ajde, šapanje. Iznenađenje. Može. I idemo još jedno. Dobro, treća sreća. Supa, daj supu. Ma kakva supa. Ma, ajde supu. Komšija odlično okreće ovaj točak. Znači, iznenađenje, na reveru, recept za pamćenje. Recept Tačan za odgovor je... I još jedno vrtenje. Već mi ruka.